Evo, profesore, kako ste videli prošlu nedelju u Srbiji, zemlji i ovom sunčevom sistemu? E pa, doktore Stankoviću, evo ovako. Juče je bio jedan besmislen protest koji je već sedmi po redu u Beogradu i ne služi ničemu drugom nego da podrži vlast predsednika Vučića. Jer predsednik Vučić je agent MI6, to je engleska obaveštajna služba zagranična, znači ona koja se bavi u inostranstvu. A imamo i MI5 koja radi na engleskoj teritoriji, to je ta razlika, a imamo MI2, to je malo jedna poznata služba koja radi sa dvostrukim agentima. Dakle, recimo, ja znam jednog našeg ovde agenta MI2, Miloša Dimitrijevića, vrlo interesantan čovek, inače bavi se hermetičkom astrologijom. E, on je MI2, znači, šta to znači? To znači da u Engleskoj zastupate srpske interese, a u Srbiji zastupate engleske interese. To se zove dvojni, 50-50. To je vrlo interesantna jedna koncepcija uopšte, da kažem, agenture koja je jako korisna za amalgamizaciju zemalja. Jer u stvari ti ljudi, pošto rade za obe strane podjednako, oni u stvari čine veliku uslugu i svom narodu, ali istovremeno i onoj zemlji, konkretno Engleskoj. To su samo oni izmislili. Ne postoji nijedna, koliko ja znam, druga služba tipa MI2 službe. Eto, to kažem sve zbog toga da bi se shvatila ova situacija. Sedam već nedelja ljudi šetaju bez veze, izlaze neki glumci, govore se neke besmislene poruke u smislu da ne treba nasilje, da treba biti dobar. To je isto kao kad biste došli, recimo, i to pazi, pred Skupštinom, koja je totalno policijska. Profesore, individualno ljudi osjećaju da je potrebu da iskažu nešto i neku emociju i postoji potreba za promenom kod svakog čoveka, to je sišlo sada dole. Naravno. Postoji potreba kod većine ljudi da lupetaju gluposti, mislim da uzimaju ono što je tuđe i da ne rade. Ali ne može se to dopustiti u uređenom društvu. Mora neki moral, red i neka pamet tu da vlada kao u kosmosu. Pazite, kosmosom vlada kosmički um koga je stvorio tvorac. Prema tome nema tu ništa slučajno. Tu sve postoji predodređeno u jednoj strogoj determinaciji. A samo da završim ovo što sam počeo protestima, pazite ovo, i sad u stvari ti ljudi sa ovim besmislenim, da kažem, praktično benignim zahtevima, koji lagano blede, sve manji broj ljudi dolazi, dolazilo je po 100.000, sad je došlo negde sve zajedno sa tom šetnjom oko 35.000, nije više, to je procena, da kažem, N1. A N1 je televizija koju vodi Petreus, jer to je bivši general Petreus, bivši šef CIA. Tako da to je ozbiljna procena. Hoću da kažem, Vučić je agent MI6. Ove proteste takođe MI6 organizuje. I nema od toga ništa. To su njegovi proteste. Znači, cela stvar je besmislena i sedam puta ljudi, po 100.000 ljudi izlazilo sad manje, ali po Bogu, pa obećavaju više gradova. Ali, znate, to su takozvani suvišni skupovi koji nikakav efekat nemaju drugi sem da izrače energiju koja akumulira. Znači, ta energija za promenom na ovaj način se ispumpava kako bi to trebalo da izgleda, znači da postoji program, da postoji vođstvo. Jer, pazite, ne možete imati samo negativan program. Hoću da smenim ovoga, hoću da izbacim onoga. Neću reality, neću ovu televiziju, neću rukovodstvo RTS-a, sve to ja neću. A dobro, šta hoćeš, čovjek? Razumeš, mora da se da jedan mnogo dalekosežni vizionarski program razvoja čitave zemlje, kulture, ekonomije, politike, svega, geopolitičke strategije, da bi uopšte ljudi imali predstavu o tome čemu doprinose. Ako će se to završiti? Profesore, negde sam video prošle nedelje da vi imate neki program. Da li to znači da se vi sad u politiku ovde petljate? Ne, ja se branim od politike i 30 godina sam samouk u smislu upravljanja svetskim sistemom i upravljanja kolonijama kakva je Srbija, tako da znam kako rade mehanizmi i govorim to ljudima koji žele da nešto nauče, jer ja sam bio samouk, a to ne treba
ne treba da budu druge generacije. Ja sam svoje studente, kogo god sam mogao, sve naučio što sam ja znao. A meni niko ništa nije rekao. Niko ništa, ni roditelji, a kamoli neko u društvu. Stalno su me lagali. E, onda sam ja seo, otvorio knjige i napravio svoj sistem logički za shvatanje situacije i taj sistem sam više puta testirao, radi savršeno. Osnovna premisa je trenutno Rusi vladaju svetom, što njima ide u korist, to se dešava, drugo može da se zaboravi. Odmah u jednoj rečenici. Tako da glavni događaj koji je bio sad u ove prošle nedelje jeste poseta, tajna poseta patrijarha Porfirija i delegacije Srpske pravoslavne crkve Beču. Šta će oni u Beču? Pitamo mi, pa gde je Porfirije? Ovi na Kosovu tamo tuku decu, šta ne rade, ovde idu neki, traže slobodu medija. Međutim, postavlja se pitanje šta radi patrijarh? Porfirije otišao po nalog. Znate vi čije sedište je u Beču? Pa ruske obaveštajne službe za Balkan. Ima ova koja u vezi sa NATO-om i u vezi sa ovim bivšim zemljama Varšavskog pakta, to je u Sofiji, u Bugarskoj. Sam NATO je u Bukureštu, a ovi ovde u Beču, to su ovi koji kreiraju politiku. Znači, molim? Imate saznanja da se sreo tamo sa Rusima? To je išto, da vidi Beč. Pa znate kako, meni je dovoljan jedan podatak, ja odmah znam, mislim, znate, kad znate uzrok, znate i posledicu. Jedan foton za sliku. Pa da, odmah piksele, a to je kao što imate jednu simetriju za arabesku, ona deluje vrlo komplikovana, u stvari prost zakon, samo imate rotaciju šare. To je to. Tako da, prijatelju, sve je jasno. Već nedelje, ja. Šta znači, šta vi očekujete sada da će se desiti posle te posete? Ne, sad ide ruski kontraudar koji će da smeni vlast, ali se čeka samo ovo komplikacija na Kosovu, da ovi ljudi sa Kosova dođu u Beograd, pa onda crkva sa njima da ruši režim. To je plan. Ne može ovo da ruši režim, ovo je za Vučića. Pazi, to je engleska služba, da je protest, engleska služba vodi vlast, pa kako onda? Neće oni jedni protiv drugih. Nego znate u čemu je tu sad finesa? U tome što po Malteškom memorandumu, koji, kako kaže Krunoslav, ne postoji. Znate šta? Višeslav Krunoslavić. Ne, kako? Pa ne mogu. Slušaj, ti Meksikanci. Da, Meksikanci imaju komplikovana ta imena. Slušaj, Rusi ovde menjaju vlast. I Miloševića nije mogao da smeni Zapad, nego je došao Ivanov da ga smeni. Isto i Vučića mora smene Rusi. E, ali dok Rusima on odgovara, on će tu da bude. Ali, Boga mi, bliži se moment promene ruskog ambasadora. To je taj prelomni trenutak. A ovaj otišao patrijarh, treba da vodi te litije za smenu vlasti. Kad dođe moment, to je taj ruski kontraudar. A ovo sve priprema samo. Znači, Zapad priprema rusko uspostavljanje vlasti u Beogradu. Eto, to radi Zapad. To su isto, ali potpuno isto radili Ukrajini. Kad je Kerry došao da sruši Janukovića i ceo režim i tako. Potpuno su istu stvar radili. Ali dobro, ba, hoću da kažem, ja se borim protiv politike i branim se, i to sa znanjem. Kao filozof ja imam sistem u koji verujem. I onda pokušavam da u taj sistem uklopim spoljne događaje u smislu da mogu da logički predvidim šta će biti. I evo, ovo su sad predviđanja, sve što sam iznao na osnovu nekih prostih podataka iz ovaj štampe. I ovo za Beč i za Porfirija, to mi je javila jedna žena. Jao, kaže, ja sad sam krenula u gast, nije gast house, nego rat house, ovaj Bečku opštinu. Kad, kaže, vidim tamo Porfirije s delegacijom. Ja dalje nisam pitao ništa, sve mi je bilo jasno. Možda predao za ličnu kartu. Dobro, profesor, šta bi još moglo da bude vesti? Beži na nebo, pošto Srbi su nebeski narod. Šta će patrijat na zemlji? On mora isto da bude gore. Nebeski narod u rovovima. Šta će biti druga vest? Ajde, od prošle nedelje koja je vama uzela pažnju.
Evo da sam uradio nešto što je Eudoks, a Eudoks je Euklidov učitelj. Učitelj Euklida koji je napravio euklidsku geometriju, eto i heja, mislim da se tako tačno izgovara, elementi, latinski, to je čuvena geometrija, tačka je ono što nema delove. E, on je njemu rekao da treba da napravi geometrijsku teoriju brojeva. Ja sam sada uspeo da nađem vezu između Kolacove pretpostavke, između nulte generalizacije zlatnog preseka Eulera i sistema da se povratno od bilo kog broja dobije geometrijski, ako gledate, 4, 2, 1 ili 2, 1, polovina, što znači da sve može da ide iz radijusa. Da skratim priču, ja sam uspeo da napravim geometrijsku teoriju brojeva, ali u smislu ontološke zasnovanosti u fizici, znači u svetu fizike. Eto, to je glavna vez, sad radim to, pa čim završim, ja ću to da, da objavim, ali sam dao naslov psihofizička teorija nastanka brojeva. Zašto psihofizička? Pa zato što svest u stvari fokusira u kontinuumu vremena tačku koja sa nelokalnom tačkom daje radijus, radijus daje sferu prostora i kreće unutrašnja deoba po zlatnom preseku na masu i na energiju. I na taj, unutrašnja deoba prostora. I na taj način dobijamo ceo svet. Tako to je, da kažem, u stvari glavna vest. A ovo politički ja to gledam popodne se zabavno, vidim šta ko radi. Evo jutro se je naš predsjednik pričao neke gluposti. Siroma, nije mu lako, ali znaš šta, imao neku, veruj mi da on ima neki briefing taj glumački, jer strahovito se suzdržava, strahovito. Ne bih rekao da je na ovim psihogenim substancama. Opijatima. Da, ne bih to rekao, nego jednostavno, ono, znaš, vežba. A to mora, zato što je u ovom trenutku on zadužen. Pazi, da skrene kompletno, ali kompletno fokus sa činjenice da je on razoružao celo Kosovo, policiju, sve u decembru i predao to sve Kurtiju. I sad je Kurti kriv. Ne znam zašto je kriv. Mora da pošalje policiju. Ako ti razoružaš policiju, šta? Znači, Srbi su van zakona, pa daj onda naoružaj Albance da čuvaju Srbe. I to se i desilo. E, i on to mora da defokusira. Mora da napravi dimnu zavesu koja to pokriva, jer je Escobar, evo danas sam video tu vest, Escobar je izjavio da je Ohridski dogovor, koji je on prihvatio, javno prihvatio, u stvari priznanje suvereniteta Kosova. To je suština stvari i priznanje da Kosovo može da ide u sve međunarodne institucije, to je posledica toga. Znači, Vučić je priznao Kosovo i sve, a sad on, znaš, tuče decu na Kosovu. Pitanje ko to naređuje. Moguće da rade zajedno, ali je moguće da to i naši direktno, direktno rade, samo da bi onda konkretnim nekim lošim situacijama o koje se naduvavaju beskonačno pokrili u stvari geostratešku činjenicu koja je skandalozna, to je da Srbija ne samo što je izgubila Kosovo, nego nije priznata, čoveče, kao zemlja suverena u granicama o kojima ona misli da su joj granice. A da li je ovo u Beogradu, da li ovo u Beogradu i drugim gradovima u Srbiji, ovi protesti, da li je to u stvari izazvano da bi se fokus sa Kosova pomerio? Da. Ta to sad MI6 pomaže Rusima. Da li je to narativ? Vidite, ne bi smeli da pocenimo kontakt Rusije, MI6 i dubokih slojeva KGB-a i GRU-a. To ne smemo da pocenimo. Kad je reč o nama, oni se dogovaraju. Oni uopšte ne ratuju. Ja recimo, u vreme Miloševića, bio je Milošević, on je bio američko-ruski špijun, u stvari rusko-američko, pa onda opet američko-ruski, on je bio duplo povezan. Međutim, onda su ubacili Vladislava Jovanovića kao engleskog špijuna da bude tu, znači Englezi, evo, da zajedno donose odluku. Prema tome, sad je u stvari rusko-engleska varijanta. Amerikanci su za mir i za trgovinu. Oni su sad malo distancirani. Međutim,
pošto su izborili nezavisnost Kosova i njih dalje od toga ne zanima. Imaju bazu, imaju nezavisnost i sad hoće da Indijanci ili kauboji više ne ratuju oko vatrene vode i gvozdenog konja i ovaj i pušaka Winchesterki, nego da lepo sednu zajedno oko vatre, popuše lulu mira i nekako, znaš, neko jednog jelena. Što rekao Old Shatterhand, kaže, vidi, ja najviše volim medveđu šapu. Medveđa šapa, prvo moraš da uloviš medveda, to je pod jedan, a drugo, kad doceče šapu, to je tvrdo ko kamen, čovječe, to je miš... E, onda se ta šapa stavi u zemlju i onda nju izjedu crvi. E, kad je dovoljno izjedu crvi, onda se pravi to, onda može malo i u pac da stane i onda se pravi ta medveđa šapa. E, to hoće sad Amerikanci od ovaj, Srba i Albanaca. Ulove medveda. A znači, ko je medved? Pa medved je Rusija, Rusija. E, tu je problem. Znači, tako to ide. A ko su crvi? Dobro, to ćemo u sljedećoj emisiji. Ovaj, crvi, zna se. Šta još možemo zna da... Zna se ko su crvi. To je ova NATO, KFOR, EULEX, to su crvi. To zna se ko su crvi, tačno. Znači, medveđe šapak. Dobro, razlaganje medveđe šape. Dobro. Razlaganje medveđe šape, to. Bravo. Pa nek vide kako idu stvari. To je to. Šta je, ima treća vest? Dobro, rekli smo, znači, filozofija, to bi mogli da bude prva vest, to što je vest iz vaše glave, jel? Pa da, ne, zato što sve ide iz jedne polovine. Bazi, imaš jednu tačku, to je ceo sve. I dve tačke, to je radijus unutar kontinuuma sveta koji je beskonačan. Iz radijusa ide sferni zakon, ide sfera, prostora i sve se dalje deli po tom principu. I onda je to takozvana generička matematika. Matematika koja proizvodi stvarnost. Ne ova koja opisuje stvarnost. To je kao zdravlje da opisuješ. Zdravlje ima beskrajan opis. Bolesna, boli me ruka, boli me noga, boli me uva. Ali ajde opiši zdravlje. To je beskrajan opis. Tako da recimo u Ujedinjenim nacijama, znaš što je definicija zdravlja? Odsustvo bolesti. Doslovno piše tako. Deluje kao vic, ali u stvari ne možeš da opišiš zdravlje. Zdravlje ne postoji. Zdravlje danas... A ne postoji. Šta je to? Kad ste pomenuli Ujedinjene nacije, šta mislite o Svetskoj zdravstvenoj organizaciji? Kako možete nju da definišete? Je ona u stvari buduća svetska vlada i sve što je priče, teorije zavere i šta znam koje se oko toga stvaraju? Kako znaš to kako, ako je zdravlje na prvom mestu, a trebalo bi svakome zdravlje neko da bude na prvom mestu, onda je najvažnija svetska institucija ona koja se brine o svetskom zdravlju. Je li tako? To je neka logika. I tu jedinu instituciju ćemo da slušamo i bez prisile. Dovoljno je da nas samo napomene, obavesti, upozori. I to je test bio. Ne, nije to. To je jedan od instrumenta jedinstvene komande na planeti. Postoje i drugi instrumenti. Glavni su ovi ezoterijski, ali postoje i ovi koji treba da pokažu spolja, znači u spoljnom svetu, svima da postoji ta jedinstvena komanda. To ljudi ne veruju, sumnjaju to. Međutim, jasno je bilo potpuno da kada jedan etiopski marksista, koji nije lekar, a postavljen je za predsjednika Svetske zdravstvene organizacije, daje preporuke koje slušaju sve vlade, svi ministri zdravlja, svi lekari, svi mikrobiolozi, molekularni biolozi, svi hemičari, čekaj prijatelj, čak i lekari koji vrše obdukciju, čak i grobari, svi slušaju njega. Pa je to normalno? Da li je to normalno? Naravno da nije. Prema tome, radi se o testu u stvari svetske javnosti na reagovanje na činjenicu da postoji jedinstvena svetska komanda. Tome se radi. E, taj test je prošao kako treba. E, onda sada mi pravimo kontru, jer postoji zakon akcije i reakcije. To je treći Njutnov zakon. Znači, ako ovo bila akcija sa pandemijom, onda je rat u Ukrajini sada reakcija. Navodno, sad to sve nema veze. Mi smo slobodni, mi se borimo protiv fašizma, neće oni nas da ubace u taj globalni sistem gde hoće da nas čipuju, razumeš, i na taj način da upravljaju preko 5G mreže koja ima fazni niz, pa kad ga užiži na ulici, on se samo sruši od ugruška krvno koji mu uđe u srce i tako dalje, sve to što se priča. E, to je taj balans. To je sad reakcija na ovu akciju.
Znači, sad idemo na nulu. E, onda idemo sledeći deo programa, a taj sledeći deo programa bit će o rušenje religije, rušenje svetskih religija. To može biti ili atomski holokaust, koji je opisan u knjizi Biblijski kod, dva matematičara koji su ekvidistantnim sistemom slova uspeli da izvedu matematički obrazac koji čita Bibliju kao proročansku knjigu, kao da je kodira. E, i oni su prvo su predvideli ubistvo Icaka Rabina, znači objavljena je knjiga pa je ubijen Icak Rabin, a to je pisalo u knjizi. I kod nas je to prevedeno i objavljeno. E, onda imate atomski holokaust. E, da bi se izveo atomski holokaust, to neko mora da baci tu bombu. Ko će da baci? Pa Palestinci neće sa... Pazi, bomba, to je jedno, atomska bomba, to je jedan kofer od 20 kila, nije to nešto naročito. Sad to može naravno da uđe Palestinac ludi u autobus i da digne Jerusalim u vazduh i na taj način sve tri religije padaju. Kaže, Indusi mogu za $5,000 da naprave to. To piše na internetu. Naravno, mi to više ne možemo jer je za šefa naše ove agencije za nuklearnu energiju stavljena jedna članica SNS-a koja je konobarica. Tako da mi ne možemo, mi smo ranije to mogli, sad nema pomoći. Inače bi mi to još jeftinije uradili, ali ne. Ona na tip radi, profesore, mora da je tipujete. Čoveče, pazi, prvo što je direktor EPS-a bio čovjek sa osnovnom školom koji je znao da peče, pečenjaru je držao. Sad, da li on peko ili imao neko stručan da peče, on samo gledao, ja ne znam. Ali u svakom slučaju probao pečenje. Ali ovaj... Hoću da kažem, eto, to su naši kadrovi u ovom trenutku. To je kusput, kažem. Prema tome, sa 20 kilo oni mogu to sve da dignu. Međutim, pošto to nije onda uverljivo, vi treba da napravite dva pola, dva zainteresovana pola koji se razlikuju u potencijalu. A to je šta? To je Teheran i to je Tel Aviv. Te. Teheran, Tel Aviv. Eto, tu je cela priča. I sad, Teheran ima bombu, Tel Aviv ima bombu. Ako Tel Aviv i baci tu svoju bombu na Teheran, to nije toliko strašno, jer je Iran veliki. Ali ako jedna bomba u onoj pustinji pukne, nema niko živi više tu. A tu je tako da će oni da unište u stvari jezgro sve tri religije, jer religije proizvode verske ratove i potpuno su nepoželjne u situaciji globalizacije društva kada ujedinjujemo planetu. Ako treba da ujedinimo planetu, potrebna je naučna religija, nešto u što svako mora da veruje, jer nema saznanja koja su viša od toga. Razumete, recimo ako, na primjer, svako veruje u zakone fizike. Zašto? Zato što nema saznanja koje mogu da obore zakone fizike. Prema tome, naučni pristup religioznosti je u stvari pravi princip zamene dosadašnjih mitoloških i tradicionalnih religija jednom pravom, pametnom naučnom religioznošću koja bi se bavila prirodnim zakonima, zakonima koji su postavljeni od dozgo, znači koji su dati čoveku da ih prouči, a mora da ih poštuje jer ne može da zamisli zakon koji ruši prirodni zakon. O tome je reč. Tako da mi idemo sada u potpuno novu fazu, a ujedinjenja čovečanstva. Međutim, da bi se to sve lepo desilo, moramo da raskrstimo sa ovim popovima koji se pretvorili u stvari u političko-finansijske ustanove, počeo od Vatikana pa sve do crkve Hristovog groba, mislim. Sve su to političko-finansijske ustanove. Nema veze više sa crkvom. Zadnji moment je da odemo u Hadžiluk sada. Jo? A ne znam ja kad će da pukne tamo, ne idem ja. Najsigurniji je čovek u Beogradu. Svaki 20 godina Beograd se bombarduje, samo za to vreme izađeš dva meseca i vratiš se. To je ciklu. Tako da, a ovo će biti iznenada. Šta? Jel vi radite po ciklusima? Ni po matematičkim ciklusima istorije. Znači, nećete da budete Hadži Abramović. Prijatelju, meni je dovoljno da sam Jevrej i ne mogu sad da budem. Jeste videli o ovom vašem rođaku Abramoviću što je prodao Chelsea za 2,5 milijarde da mu traže da da za Ukrajinu te pare? Pa normalno, ali pa neće da mu isplate, razumem. Da, da, i traže da da... Pa to su Rusi rekli. Pa za ukrajinsku decu, da. Pa gledaj, sad se... Decu, pa,
A Zelenski je ruski čovek, o to se ne može ni Zapad sve sam da finansira. Daj neko, nek daju i ovi neku kintu. A to... Dobro, posjećemo da mi pričate to da li ste vi jevrejski, ruski i šta ste po, što kažu da ste šarlatan i to, to me interesovali da mi baš stručno i ezoterijski objasnite. A, ovaj, ich znači, bin kosmische bilo... patriot, kosmische patriot. Ajde na ruskom, na ruskom. Profesore, na ruskom, kako? Ne, ne može, mora na nemačkom, zato što je Tesla radio za, za okultnu tehnologiju Trećeg Rajha u fabrikama Škoda, 936. 937. Ja onda dobro, se držim okay. pravog jezika, okay. jezika koji je napravio UFOS-e. Ja sam nemački učio u Bulajićevim filmovima. Ja. Schloss, Schloss, Partizanen, Los, Los, Schweinen, Halt, Vorwärts! Dobro, hoćemo u intro, u špicu ćemo ovo dubati. Deutschland, Deutschland, liberales. Teo sam da vam kažem. Liberales in der Welt. Ovaj, ajde, nemoj da, da je završimo na kraju, da vas ne uhapse pre. Ostani Serbije, pa idemo redom sve. Ostani Serbije, dobro. Šalom, šalom. Teo sam da vam ispričam tri vesti iz zapadne hemisfere. Može, da li vas interesuje? Ajde, može. Može i četiri. Nešto sam vam napomenuo. Znate da ovdje svako sada može da odredi da se gender pol, da odredi bilo koji, milion polova, milion kulturnih identiteta i tako dalje. Sad se u kanadskim školama su se pojavile u posljednjih godina grupe studenata đaka koji se deklarišu kao mačke. I to već to je prošlo ispod radara, to bi prošlo ispod radara da nisu na TikToku i društvenim mrežama se pojavili zahtevi da se ove litter box, ove kutije za otpad, mači otpad, znači kutije sa peskom i šta ja znam, da je mačke vrše nuždu, da su tražili navodno đaci da se to instalira u toaletima u školi. Normalno. I sloboda je, za mačke. Sad je to došlo, sad su taj Board of Education, znači tih opština, je svuda to demantovao, da je to laž i da je to podmetačina i veliki su protesti LGBT organizacije jer se dezavuiše njihova ideja o slobodi. E, to je jedna vest koja je bila prošlog meseca, znači, a ovaj, sada se još o tome priča. E, druga vest je da je u četvrtak Joe... Čekaj, izvini, Bogart... čekaj, a za nas pse ništa nije niko preduzeo, da mi imamo nešto svoje, recimo, pse oko koga možemo da obeležimo teritoriju, neću da kažem kako, znaju svi. Evo, mi ćemo kao šarlatani, mi ćemo kao šarlatani, ali posle ovoga. Onda, stvari, za majmune, pa onda... To je jedna lepa reč, šarlatan, ne znam što znači, posle da mi prevedete. Evo, druga vest... To ide od Charles de Gaulle, pa onda šarlatan, to su mu Englezi smislili kad je pobegao iz Francuske. A pričat, pričat ću vam. Druga vest je, u četvrtak je Joe Rogan, inače poznat koji je imao intervju sa miljenikom Elonom Muskom, 50 i nešto miliona pregleda je imao. Znači, to je najveći podcaster u zapadnom svetu, ne znam da li u istočnom svetu ima toga. Da. On je imao intervju sa John F. Kennedyem juniorom, ovim kandidatom za predsjednika demokratske... demokratske. Čekaj, je to bio spirit box ili kako su razgovarali? Razgovarali su, znači, u tom njegovom redovnom podcastu. Znači, on je ekstremno popularan u ovom zapadnom svetu. Znači, ja. Ne tiražniji, nego najgledaniji, najslušaniji podcast koji postoji ovaj na planeti. E, ovaj Kennedy... koga vi verovatno volite. Ovaj... Znao sam ga, znaš. Dobar je. Znači, najveći antivakser posle Đokovića. Ovaj, najveći antivakser. Ovaj, posle Đokovića i posle ovoga Kona, jer Kon je toliko omrzno ljudima vakcine da su prestali da se vakcinišu u pola epidemije. Je mu bilo 40 dana. Šta je sa tim Konom? Jel on nije pa ništa da... nestao. Pa ne, on je bio, kako bih, Na plati kod Svetske zdravstvene organizacije godišnje primao 175.000 evra, mu je bila plata, zato se borio za vakcine i tako da, odnosno za taj eksperiment. Jer ovdje su bile sve vakcine i svima je, lekarima i drugima, pogotovo kriznom štabu, bilo je plaćeno testiranje ljudi. Ljudi su ovdje testirani na delove RNK.
određene belančevine kako će da reaguju kada retrovirus preuzme RNK i onda ga upiše. To može retrovirus, ne može obični. Retrovirus koji ga upiše u DNK i onda da vide kako ide ta informacija preko ribozoma i šta ja znam, preko citoplazma. To je ceo što. Pa to je bio eksperiment jedan veliki, ali ne, nisu sve vakcine bile eksperimentalne. Bilo i najobičnijih. Bilo je kuvanih virusa, a najobičnijih to su kineski. Ovi što su primili kineske vakcine uopšte nisu razvili antitela. Sa 30 ljudi se razgovarije. Svi su pregledali antitela, niko nimao nikakva antitela. To nisu bile prave vakcine. Onda Rusi su napravili nešto između. Oni su napravili taj takozvani dvovektorski virus. Znači, naslov bi mogao da nam bude kuvani virusi ne stvaraju antitela. Dobro, da, to je dobro, to je dobro. Kuvani virusi ne stvaraju antitela. Prekuvani virusi, ne. Da vam završim to, znači, taj Kennedy. Izvini samo, čekaj da završim. Pazi, ko je smislio vakcine? Louis Pasteur. Kad je umro Louis Pasteur, njemu otvorena glava kao čuveni čovek pa da se vidi kakav genijalan mozak ima. Pola glave je bilo prazno. On je imao samo pola mozga. Eto, i sad mi treba takvog čoveka ovde da slušamo. Ja ne. Ja ne. Ne šali se. Pasteur ima pola prepoznato. Pa da. To je znači pohovani. Vakcine je smislio čovek s pola mozga. Dalje nemam komentar. Da, znači Kennedy je najveći, on se i sada zalagao za, u tom intervju i sada ga opasno napadaju, hoće da ga verovatno izbace iz trke za demokratsku nominaciju. On je veličao ivermektin ili kako se na srpskom, ivermektin. Znači... Zato što misli da su ljudi stoka, pa treba da uzimaju ove veterinarske preparate. Jer vi to niste uzimali? Ja sam pio čistu vodu i to ne ovu sa izvora. I ja odmah da vam kažem, kad već kažete, ajde, nemoj, sad će neko da me zove da sam stok, ali ja sam to uzimao kad sam imao COVID. E pa, sami ste priznali, ja nisam to ništa ovde, vam rekao. Pazi, ovde alternativno su ljudi svi koristili to kao u Srbiji. Isto ljudi, zato što ovo je takva je kultura, ovde je multikulturalizam. Tako vi ne možete da zabranite ljudima koji veruju. Pa nema prave vere u Boga kad ima vere u lekove. Ne znam da li me razumete. Recimo, ja sam sa Vladetom Jerotićem jednom razgovarao o tome da li psihijatri veruju u demonologiju i demonološko objašnjenje psihoza ili ne. Jer ako demon uđe u čoveka pa ga isterate, onda onaj ko je lud može da ozdravi, ili ko je bolestan, a ako to nije u pitanju demon, onda znači vi niste religiozan čovek, nego mislite da je to duševni poremećaj. Profesor, demon isto elektromagnetno neko polje. Pa da, demoni i anđeli to su potpuno identična bića, o tome je to jedna ista vrsta bića koja u relativnom odnosu sa nekim imaju lošu ili dobru posledicu na živog čoveka. Inače, nema razlike demona, nema apsolutne razlike, dobro zlo, ima relativne razlike. Zavisi od hosta, zavisi od domaćina. Pa zavisi od onim s kim, pa da. Dobro, pa znate, kako bih rekao, recimo, na primjer, to vam je isto kao sa profitom. Recimo, jedan čovek ima novac, dođe lopov i opljačka ga. Znači, lopov ima profit, ovo ima deficit. Razumete, ako ovde u klipu imam pritisak, ovde imam potisak. Vidite, to je prirodni zakon sve. Dobro, znači, ovaj Kennedy je jako interesantna ličnost. Neće, naravno, ne verujem da će. Vi verujete da će onda da bude kandidat? Neće biti sledećeg predsednika Amerike uopšte. Biće dva predsednika, pošto Trump neće priznati rezultate izbora. I to nastaje, pa da. Trump je na ivici da ga uhapse. Koga? Već su ga privodili da daje izjavu. Pa Trump. Pa neće da ga uhapse, neće da ga uhapse, nego će samo da ga gnjave, on će tamo da potplati. Da, neće moći da krene u kampanju ako je tako vezan lancima. Evo sad se pojavljaju naslovi da će on iz zatvora da vodi kampanju. Ko će da mu zabrani? Amerika je slobodna zemlja, može svako da vodi kampanju. Ne može da mu zabrani. To je Srbija. Ko
preko Jugoslavije, preko Jugoslavije. To je vest koju sam ja, znači Joe Rogan, to će znači milionski pregledi. Znači on radi za demokrata. Ovaj neprijatelj čovečanstva Kennedy antivakser. I ovaj treća vest koju ćete vi možda da volite puno, da je neki pip, u stvari to su ovaj to su naslovi iz ovih medija. Ovaj neki ultradesničarski tip, oni kažu da je Trumpovac, da je za Trumpa, da je rekao da treba da počnemo da ubijamo. I najavljuje se kao u naslovima nekih alternativnih, i u stvari nije alternativ, nego na Vajsu, Vajs je ovaj sad renomirani, ovaj, da je pomalu građanski rat. I onda sam se ja setio vaše teze da se klupko na kraju odmotava skroz u Americi. Pa Nenade, kad čovek kaže treba da ubijamo, on je na strani prirode. Priroda ubija sva živa bića. Broj rođenih živih bića minus broj umrlih živih bića je nula. Znači, priroda ubija sve. E sad čovek hoće da pomogne prirodi i da krene, kako bih rekao, da celu stvar ubrza, što opet i vremenski ne znači ništa jer je stalno sadašnjost. Tako da ne znam što bi njega optužili za bilo šta, dok što je to rekao. Aha. Znači, on je naš ili vaš, kako? Pa prirodni čovek. Pa šta radim? Čekaj, pa izvinite, kad pojedete pileći batak, šta vi radite ako ne jedete leš, mislim, šta? I tako dalje, da ne idem sad do javnjetine. Ovako će sada da mu stave konfederalističku zastavu u ruke i bit će kao 6. januar. Pa naravno, sad se kandiduju ovi koji će da vode raspad Amerike. Mora da bude nekoliko njih. Nije sam Trump, pa ne može sam Trump. Znači, mora i Bob Kennedy. Znači, mora da napravite dva pola. Jedni su za ovo, drugi su za ono. E sad, on jeste ovaj antivakser, ali isto tako je za oslobođenje crnaca. Tako? Znači, za jednakost rasa, za demokratiju. A Trump je, vrate, zna se šta. Trump je za red, rad, mir i poredak. Ordnung und disciplin, čoveče. Pa on je vojna struktura. I to ne bilo koja vojna struktura, nego američko-ruska tajna ezoterijska vojna struktura koja je u svoje vremeno i naterala Henrya Forda i druge da direktno finansiraju Hitler. Ne znam da li ste razumeli, to je ta ista struktura koja je vodila drugi svetski rat, ona stoji iza Trumpa. Prema to je, nema tu šta. A s jedne strane, ali bez otvorene ezoterije, jer u Americi otvorena ezoterija se listira kao sekt. Znači, ne može, recimo, što se u Nemačkoj nije desilo u doba nacizma, nego su oni noću bakljade radili, noć, Hitler na malom osvetljenom prozoru stoji. To je sve išlo ktonski. To su arhetipovi tla i krvi. To je radio Jung. Jung je u stvari radio za crnu tulu, a u stvari za Engleze. Za crnu tulu i za Engleze zajednički je radio kompletnu etnopsihologiju nacističkog pokreta. I protiv Karla Gustava Junga je kanadski tužilac koji nije bio obavešten, nije shvatio, na Nirnberškom procesu. Kompletnu optužnicu napisao čoveče. Sve du, koliko je puta bio, sa Himmlerom je radio. Radio je sa tim, Himmler imao taj dvorac gde su vršili investituru SS Vitezova po uzoru na okrugli sto kralja Artura. To je što. I onda je Jung stalno išao kod nje. I ovaj je teo, znači uveče je bila gotova optužnica, Čečil je to čuo, Čečil seda u avion isto veče. Tras u Ženevu, konferencija velika za štampu, Junga pored sebe i spreči to. Tako da ovaj sud, da je predao kanadski tužilac sutra Rusima, Amerikancima, Francuzima, znaš, ovim svim ne bi to moglo, Jevreji bi dolati, ne bi to moglo da se sakri. Međutim, Churchill je presekli i rekao je da Jung radio sve vreme za njih. E onda, kao, pošto onda nije on kao radio stvarno s nacistima, nego radio s Englezima protiv nacista, ali mi je sredio, kako bi rekao, celu nomenklaturu tog SS, u stvari tajnog pokreta, od crnog sunca pa sve do amblema, do ovaj prstena Tule. Znaš kako izgleda prsten Tule? To je lobanja. Lobanja. I tako dalje, i tako dalje. Na tome treba uvek uzeti stvari malo sa znakom pitanja. Jer John Kennedy je bio šta? Bio je Kolumbo vitez. To je vojni red katolički. Pa morali su da ga ubiju, pa ne može sad ćeš Vitezom.
ili da ga zarobiš, ne možeš da zarobiš američkog predsjednika, to može samo u filmovima, razumeš, ali ne može stvarno da ga staviš pa kao ne daš ga pa tražiš otkup ili neke uslove, to ne može, znači moraš da ga likvidiš, a on je išao ravno tim putem, Kennedy, pa onda njegov sin isto tako ubije, tako, sin Johna Kennedy, to onaj mali koji na Kennedyjevoj sakrani pored ove Žakline, Kennedy pored Žakline drži, pozdravlja oca vojnim pozdravom, on je napravio časopis, krenuo da put do američkog predsjednika krči za sebe, bavio se pre svega, završio političke nauke, mislim da je baš na Harvardu, znači potpuno se spremio i krenuo i imao je već vrlo veliku potporu. Onda mu je pao avion. O tome se radi. A pre nego što mu je pao avion, ja gledao svojim očima na holandskoj televiziji ovakvu scenu. To je bilo negde, to je 2000. godine, pa negde, boga mi, ne boga mi, 99. ali na jesen. Završeno je bilo bombardovanje, jesen možda oktobar, novembar. Jeljcin je bio predsjednik Rusije, preko puta Jeljcina sto ovako i sa snimaju lepo sve, preko puta sedi Tony Blair, Clinton, pa onda Tony Blair, s desne strane Jeljcina sedi kanadski predsjednik, ja mislim Trudeau da je tada bio, i sad ovako, u jednom trenutku Trudeau pita Jeljcina kako je, a Jeljcin, i Širak je bio tu, francuski. I sad ovaj s desna, Širak koji je inače ruski čovjek bio, uzet budi način. I sad sedi ovaj, pored njega Trudeau i pita Jeljcina kako ste, ili on bio kao srce, pa ovo, pa ono, pa operacija, neka priča, a onda Jeljcin uzme ruku Trudeau i ovako je treše. Očin harašo. To se sve snima, pazi, ja ovo iz prve ruke pričam. I kreće sastanak i sad kaže Tony Blair, kaže moramo da sklonimo Miloševića, a Jeljcin kaže ne može još, kaže, rano. Ovaj Clinton kaže ovako nešto, pa kao ne znam šta, u tom trenutku Jeljcin vadi torbu pored sve, ogromnu neku torbu, otvara torbu i vadi ovoliku hrpu hartija, dosije, i tresne ovako ispred Clintona i gura prema Clintonu. Scenu, pa to je ruski ovaj šarlatani, što bi rekao Rerih, kaže, pa to je najviša titula, to je rekao Rerih za šarlatan. I gura prema njemu to. Ovaj pita Clinton šta je to? A ovaj mu kaže, to su, kaže, svi materijali KGB-a o Johnu Kennedy. John Kennedy se zvao i sin Johna Fitzgeralda Kennedy, ovaj što su mu srušili avion, što je poginuo, što je također hteo da bude predsjednik Amerike, ko ovaj sada nesretnik, pa i njemu su oca ubili, ja ne znam šta je njima ovaj. I on to gura i kaže, pa to je John Kennedy. Ja sam mislim se da su oni to u vezi ubistva Johna Kennedy, to 63. Ma ne, to je bilo upozorenje za ovog nesretnika. Od gura Clintonu, ko ti si demokrata, on je demokrata, daj mu to, reci bre, nek se smiri. Međutim, nije ovaj to. Čak je Edward Kennedy zvao, to se zna, to sam isto gledao na holandskoj televiziji, kad je Edward Kennedy je zvao ovoga Johna pre tog leta i rekao, ma nemoj da ideš, kao ne, imam loše, kao loše znake. Međutim, on je rekao, ne, znaš, to su Kennedyjevi, oni su ludi, oj, tera. Kaže, ako ima 100 zidova, ću svih 100 zidova da probijem. 101. zid nije probio i to je to. Ni otac, brat, odnosno Johna Kennedy, Bob Kennedy, pa ni sin Johna Kennedy, sad još fali samo da srede i sina Boba Kennedy, pa je kraj. Sad, ako to će biti mrtva trka ili raspad Amerike ili njegova eliminacija, pa onda raspad Amerike se odlaže. Vidjet će. Mislim, to je sad pitanje, na kraju krajeva nekad si otme reži stvari. Ne mora uvijek da ide po planu. Može negde, znaš, postoji glumačka inteligencija, gde se on snađe direktno na sceni, pa malo izmeni dramski tekst. Sve može biti. Dobro, profesore, evo, imamo sada ovaj drugi deo vašeg danas veoma zanimljivog i živopisnog izlaganja. Uvijek smo mi fantastični. Zašto? Zato što smo iskreni, što direktno uzimamo informacije za Kaša hronike. Ovi drugi čitaju novine, gledaju televiziju. Ne, ja to nikada ne radim. Ja zatvorim oči i čekam. I onda krenem. Ja ne čitam, ja pišem.
Dobro, profesore, recite mi sledeću stvar. Šarlatan. E, šarlatan. E, kakva je definicija šarlatana u... Vi ste poznati da ste svojevremeno gledali tarot karte i da ste nepogrešivi bili. Tako je. Da li još uvek to radite? A evo. Da li razgovarate? Ovo je izdato 1979. godine, Tito je još bio živ. Abramček, je to neki jevrejni? Ko je taj? William Abramčik, to je moj nickname, pseudo. Pa ne, da se zna, Velimir Abramović, pa kao William Abramčik, znaš. Mislim, to je izdato u doba socijalizma. Postoje ogroman kompleks u socijalističke omladine prema Hollywoodu, prema Amerikancima, prema tome da se ima troje kola, da se imaju velike plate, da se fantastično slobodno živi, možda pričaš šta hoćeš, vi znate, to u Americi i danas to slučaj, jer je apsolutna sloboda, para koliko hoćeš, e. I onda sam ja, ajde što sam, radi, reko, bolje će se prodavati ako stavim William Abramčik. I tako. Znači da vam stavit ću vam onda na Twitteru ime Alter Nego. Pa da, Alter Nego. Da, okej. Okay. Alter Nego. E, ispričajte nam priču o tarotu. Pazi, to su štampali slepi u Svetog Save, štamparija Kosmos, koje je vodio Savez gluvih. Zašto to kaže? Zato što knjiga nema ni jednu jedinu grešku. Nijednu grešku je gluvima, ne smeta. To je, još uvijek se slagao slog, znate, onaj olov. To je potpuno klasična štampa, nije bilo ove kompjuterske štampe. I oni nisu napravili prosto nijednu grešku. E sad, pazi ovo. Ova knjiga ima 88 stranica. Koliko imao Tito kad je umro? 88 godina. Ja nisam bio svestan šta radim ovim očem. Pazi, velike arkane. Zatim, šta je na prvoj strani? Prva arkana, pas grize ovoga za levu nogu. Koja je noga zbog gangrene Titu odsečena? Pa leva. Pazi, zavežljaj. Znači, nema, odlazim i za mene ostaje šta? Ostaje ništa. Nema Jugoslavije. Samo jedna noga. Nema Jugoslavije. Pa da, on je u stvari, to je šarlatan ili to je slobodan čovjek ili to je monah u stvari koji ide svet. U 19. veku postoje u Rusiji, tamo je prva karta bila, niko nije znao za tarot od tih ljudi, ali oni su recimo raznosili informacije, nije bilo interneta, nego su između sela išle skitnice, ljudi koji nisu imali nikakve imovine, bilo i ženskih skitnica, i koje su tako šetali, prosili i tako živeli. Hiljade i hiljade ljudi, čak su ulazili u carski dvor, oni su bili oni koji slušaju Boga, i pošto slušaju Boga, sve znaju tačno. Znači, jedino ako ste što saznate o budućnosti, morate da pitate njih. To su bile te skitnice. E, to je negde sa početkom 20. veka sa železnicom prestale taj pokret. To su ljudi koji su išli, išli širom Rusije. I to je u stvari prve. Zašto? Moskva je treći Rim, a četvrtog neće biti. Međutim, Moskva nije samo treći Rim, nego je to i drugi Kairo, drugi stari Egipat. O tome se radi. I oni su u stvari tarot karte koje su Egipćani napravili, nesvesno materializovali kroz ceo taj pokret, to je Dostojevski zvao suvišni ljud. U svom romanu Mladić on opisuje suvišne ljude u Rusiji. Kaže, to su ljudi koji nikom ne trebaju apsolutno, ali svih vole, svih poštuju, svih slušaju, a ne znaju šta će im oni, jer oni ne smeš da ih zovne, da ti njega zovneš ili ga pitaš, na taj način ti ga pređaš i kako bih rekao, uznemiravaš. Ne, evo kad se pojavi, onda kaže, i izvinjam se, ima drugi ljudi pored ovih koji su išli po Rusiji, skitači i tako lutalice, ali to su bili kao sveti ljudi, bili su gledači u sebe. Kaže, ide, to su sad bili te odabrane skitnice. Znači, jedan broj njih ide putem, u jednom trenutku stane i okrene oči. Znači, ima samo beonjače, razumeš, ovako, i kaže, gleda u sebe. I to se poštovalo, samo ga zaobiđeš. On tako stoji po dan, dva, gleda u sebe i nastavi put. A, to su te prve... Na dvor, jel vas puštaju ovde na dvor u Srbiji? Normalno, samo što ja ne idem tamo, neću da se mešam s ljudima, nego samo pošaljem ideju. Ja tako radim.
Pa tako rade ezoterici, pazi, egzoterici, oni se obuku, pa idu, pa ubeđuju, pa to se ne radi tako. Ovako mi kad pričamo, ovo je prijateljski, da zabavljamo narod, ali kad nešto stvarno ozbiljno treba da se uradi, to se radi telepatski. Znači, samo se pošalje slika, a kad slika dođe u mozak s polja, taj koji je dobio tu sliku ima subjektivni utisak da se sam setio te ideje. Tu je ceo što. Zato ne smem ja da dođem da mu kažem, onda će znati da je to, da nije ideja njegova. Ovako kad mu je plasirate, transmitujete, pošaljete, oživite u njemu određenu engramu. Jeste slali slike Vučiću? Ne. Njemu nikako. Ne, ne, pa neću ja kolega iz Engleske da, ne, ne, to on ima svoje. To izvinite. Tako ima svoje ljude, sve to se poštuje. Dobro, pričao sam da su neki državni, kad sam imao intervjue sa tim ljudima, da su govorili ma velja, velja, šarlatan. To je najviši stepen, pa to kad su Rerihu rekli, a pazi ko je bio Rerih? Rerih preko svoje žene, Helene Šapošnjikove Kutuzove Rerih. Ovo Kutuzove, ona je u stvari unuka maršala Kutuzova, koja je ona pobedio Napoleona Tralava. Ona primi od Mahatmi, to su učitelji, viši učitelji čovečanstva u velikom belom bratstvu. I oni pošalju poruku. Tu poruku primi Helena Rerih, onda je da Nikolaju Rerihu i Nikola Rerih onda te poruke nosi Lenin i nosi Dzeržinsko. Pazi, u trenutku kad je Dzeržinski govorio na Politbirovu, on je govorio o tome da postoje dva Staljina, da je otkrio potpuno drugog Staljina od onog koji se predstavlja, razumeš da je Staljin i da tu neke stvari nisu jasne. Njemu je tada pozlilo Dzeržinskom, koji je vodio Čeku i šta znam, pozlilo mu i onda je legao u hodnik, izašao je sa sastanka Politbiroa i legao na kanabe u hodnik i tu je umro. Dok se to sve događalo i dok je on tu umirao, Nikolaj Rerih je na Lubjanki, znači, sedeo u kancelariji Dzeržinskog sa porukom Mahatme, a sad kog Mahatme? Pazi, imate Mahatmu Morija, Mahatmu Ilariona, Mahatmu Kuthumija, dakle, sa porukom Mahatme Morija. Taj je za umetnike, za političare i tako je. Kuthumije za tehnologiju, Ilarion je za religije. Mislim, u velikom belom brasu. I sad je tamo i Tesla, on je isto primljen u veliko belo brasu, tu i Saint-Germain i tako, ima Kaljostro, ima njih više. Ali nije bitno. I sad, on je doneo poruku Dzeržinskom sledeću. Revolucija se ne može sprovesti nasiljem. Tačka. Revolucija je duhovna revolucija i tako dalje. Međutim, Dzeržinski nije stigao do Lubjanke, do kancelarije da primi tu poruku. Rerih spakovo to što je doneo, pošto nema kome više da da, i vratio se u Aziju. On inače posle bio u Indiji, posle je bio savjetnik Nehrua. On je izmislio nesvrstanost. Rerih, on je neverovatno značajna figura za nas, to se ovde uopšte ne zna. To se toliko kod nas ne zna, da onaj ćelavi ministar, pre ove radikalke Maje Gojković, koji je bio ministar za kulturu, on je šta uradio? On je 8 slika Rerihovi koje su ovde date na neograničeni revers. Znači, kad je nešto na neograničeni revers, onda ne mora da se vraća, nego stoji u muzeju. On je to sve dao Rusima, jer je došao prvo Putin da to traži. Imate na televiziji, sedi Putin, sedi Vučkodlak i Putin traži slike. I to čita sve redom slike, da nešto ne pogreši. Ima napismeno spisak slike. I onda je posle došao Medvedev da te slike uzme. Najviši, toliko je to važna stvar. Pa naravno, on je stajao za kompletne revolucije Sovjetskog saveza. Rerih je jako ozbiljna figura. On je recimo 1921. godine, u vreme dok još Roosevelt i Eleonora Roosevelt su putovali po Kini, po Mandžuri, a Helena Rerih i Nikolaj Rerih takođe su putovali po Kini. Tu se on upoznao sa Rooseveltom i posle potpisao s njim Peace Pact, koji je osnova Haške konvencije o čuvanju kulturnih dobara u doba ratova itd. itd. Dakle, naš ćelavi ministar, vidim sad nešto priča protiv crkve, sad je on prešao u opoziciju, on je verovatno, mislim, stvarno. Ok, i on je dao te slike, a oni su rekli da će da vrate onu stranicu iz Miroslavljevog jevanđelja koju je istrgao
monah ruski na Hilandaru strpao je u mantiju i odneo u Sankt Petersburg i to tamo stoji u muzeju. A kako se zvao taj kradljivac ruski? Zvao se Porfirije slučajno. Isto se zvao kao ovaj sad u Beču što prima ruske instrukcije kako da sruši Vučkodlak. Eto, to je to. I ovaj Rerih je u stvari jedna od najznačajnijih figura iza same revolucije. A iza od druge faze revolucije, znači iza Lenjina je Rerih, a iza Staljina je Gordijev, koji je u stvari Staljina. Stalin je kao mali, taj pravi Stalin, ne ovaj što su podmetnuli ovom Poljaku Dzeržinsko, pazi, oni stave Poljaka za šefa Čeke, mislim, vam pamet, koje u stvari 70% ohrane, jer je car prebacio po naredbi cara, je 70% ohrane prešlo u Čeku, u revolucionarnu tajnu policiju, da bi mogli da sprovedu revoluciju. Pa nisu mogli bez tajne službe, kako bi to sprovedli. Njih je bilo stotinak, pa to bi ovi pobili za veče. Ne, nego je cela služba carske ohrane, tajne policije, branila u stvari Lenjina, Trockog, Buharina, tralala, a Stalin dolazi sad iz crkve. Pazi, ovo je vojna varijanta, e sad ovi dolaze iz crkve, i to je Gurdjijev. Jer je Gurdjijev kao, pošto je Staljinova majka u stvari bila silovana od Tatara. Ko je otac Staljin? To su sve priče. Nema Staljina, nema oca. To je bilo selo iznad Tbilisija u Gruziji, gde su uletali Tatari, silovali sve devojke i ona je ostala u drugom stanju i još neke. I oni su njih sve stavili na magarca i to okrenuti tako da gledaju selo iz kog odlaze i pustili su magarce niz brdo. A magarci svake nedelje su išli na pijacu u Tbilisi i magarci pravo otišli na pijacu i tu je pop gruzijske crkve, pravoslavac, kome je žena bila preminula, on imao dece, oni su isto žene, kao i naši popovi, parosi, i on je nju odveo kući i tu se ona porodili. Tako odatle Staljin studira bogosloviju. Međutim, umre taj pop i ona onda ode u manastir. Staljinova majka je, to ima slika kad Staljin ljubi ruku majci u manastiru, ona je monahinja. Pa čak ima i zapisano kad ona njega pita, jesi li sine ti okrvavio ruke carskom porodicom, je bila čula pogrešnu vest da su ovi streljani, Nikolaj II. To je sve isfingirano, ali nije se to znalo. Staljin je rekao, majko, ja sa tim apsolutno nemam ništa. Pa nije mogao više od toga da kaže. To je to. I sad, ovaj Gurdjijev, u stvari koji se igrao sa Staljinom, koji su bili drugari u detinjstvu, on primi Staljina, pošto majka otišla u manastir, gruzijska crkva uzela kuću natrag, jer ona nije popadija, ne mogu, znaš, to je crkvena imovina da daju drugom parohu, i onda je on prešao kod Gurdjijeva. I tu je odrasto, tu je on zajedno sa Gurdjijevom krenuo, i posle su otišli u Azerbejdžan, tamo su sreli Berija, Azerbejdžanac i tako dalje, odatle ta veza, to pričam. Međutim, šta je bitno? Gurdjijev je inicirao derviški Staljina. Staljin je dervič, a to je cela njegova tajna. On ima dervišku inicijaciju, on je sufi, nema veze sa pravoslavnim, to majka u redu, to je drugo. Eto, to sam hteo da kažem. Tako da je ovaj Rerih, koji je jedan izvorni, on je teozof. Znači, to je Helena Blavatska, pa Helena Blavatska predaje to Lavu Tolstoju, pa Lav Tolstoj predaje Rerihu. Tako je to išlo. Direktna veza. Kada je Stasov je muzički kritičar u biblioteci u Sankt Petersburgu, gde je dolazio Rerih kao student slikarstva kod italijanskog majstora. Drugi je bio Rijepin, ali nije mogo kod Rijepina da uđe, već bila klasa popunjena, nego je kod tog Italijana ušao, nema u sve imena, profesora, i onda je išao u biblioteku, naravno, da gleda knjige iz istorije umetnosti. I tu Stasov razgovarao s njim, vidi, Stasov nije ono, otkrije ono čemu se radi, a Stasov je bio ohranka. O njemu inače piše Maksim Gorki, o tom Stasov. Bio je vrlo poznat muzički kritičar. U vrijeme kad je Dostojevskog, to je recimo bio Bjelinski, kao u književnosti. Šta kaže Bjelinski, to je kao dobro, šta kaže da nije dobro, to se baca. E, Stasov je bio u to vreme
za muziku, jer ohrana je uzimala najbolje ljude, najbolje stručnjake da vode pojedine sektore. I on vodi Reriha kod Tolstoja sa jednom slikom. Slika je glasnik. U tom trenutku neka se plemena bila pobunila i sad su oni slali neku carsku vojsku i sad trebalo je da se uvede mir u ta plemena i Rerih napravi, ima jedan čun, stoji jedan napred sa fenjerom i ovako drži štap, a iza je veslač i sad ide taj čun, glasnik, kao nosi glas mira tim plemenima. To je kao ideja. I sad uzme on tu sliku, uzme Reriha, mladog, i ode sa njim kod Tolstoja. Pitaju Tolstoja, a zvali sve žive novinare. Da, mislim, tada kad se objavi nešto u štampi, to je bio zakon. Jer nije bilo nikakvog drugog sredstva informisanja. To je još, to je negde 1900. Tolstoj je živao do 1911. A Rerih je taman upisao akademiju, možda je bio prva, druga godina, ne mogu sad tačno. I on je, inače Rerih je Rjurik, a ko je Rjurik? Rjurik je Šveđanin, Viking. On je ujedinio u 9. veku, on ujedinjuje Boljare, odnosno ujedinjuje Rusiju. I sad to spojite s današnjom situacijom gde Erdogan ne da Švedskoj. Ne da Švedskoj, to je po najdubljem nalogu švedske tajne, da kažem, ezoterijske. Nije to samo obična tajna služba, nego je to ezoterijsko jezgro švedske tajne službe koji kaže samo da ne uđemo u NATO, jeste li normalni, gubimo nezavisnost. Finsku smo uništili, ali nemoj sad, Švedska je iznad Finske u toj, da kažem, nomenklaturi, i svetske vlasti. Tako da Erdogan navodno ne da Švedskoj. Mislim, budalašte, ko zbog neka dva Kurda tamo, mislim, nađe se uvek razlog. Tu usput sve pričam, jer Rerih u stvari dođe, kažem, kod Tolstoja, pita Stasov sad pred 20 nekih novinara, svi štampa, kaže kako se Tolstoju sviđa Rerihova slika, kaže Tolstoj izvanredno. Ovo delo, ovo sa što sam video, kaže, stavljam nas sve na stranu i Rijetnina i Mikelanđela i koga god, ovo je fantazija. I naravno to štampa objavi i Rerih uskoči maksimalno rating i već kroz neku godinu on napravi izložbu 1904. godine, napravi izložbu koja se otvarala tačno na dan rusko-japanskog rata, početka. I gde se otvara izložba? U Sankt Petersburgu. Ko dolazi na izložbu? Nikolaj II. Ruski car. O, car na izložbi. I sad opet pitaju, a idu knezovi okolo, naši sad pitaju ovi cara kako mu se sviđa izložba. Car kaže, fantastična, divna izložba, nikad tako nešto nisam vidio. I ovaj knez veliki pored njega koji vodi ohranu, ono kaže, kupujem celu izložbu. I kupi knez celu izložbu i Rerih kaže, knez, i on zaceni ono strahovitu svotu. Knez ne da se cenka s umetnikom, pa nije dotle stigo, kupi. I Rerih dođe odjednom do velikih para. Šta on uradi s tim parama? On osnuje društvo za unapređenje umetnosti. I sad krene da deli pare. Dođe kod njega odmah Mark Šagal. Dođe iz Vitebska. Pazi, u Vitebsku, u tom trenutku je profesor, Marku Šagalu je profesor Kazimir Maljević. Koji Marka Šagala neće da vidi? Neće ga primi na akademiju, izbaciti. Jao, Mark Šagal čuje za Reriha unapređenje umetnosti. On je umetnik, ide on kod Reriha. Rerih pogleda slike i kaže, znaš šta, ne možeš ti ovde, ta ovde nije, o, sad idu velika previranja, ovo ono, nego kaže, idi ti u Pariz i da mu vezu za ložu, teozofsku ložu u Parizu, e, Marc Chagall, i da mu pare, sve kompletno. Tako da Rerih od tih para počinje da plaća modernu umetnost na zapadu, Sergeja Đagiljeva, moderni balet, i Nižinskog, naravno, koji je bio sa Đagiljevom. Onda ovoga Rimsko-Korsakova, Šeherezada, to, mislim, on počne njih sve da, Blauerreiter, ovaj plavi jahač, Jablonski, Kandinski, to je sve Rerih plaćao, čovječ. A onda Stravinskog, pazi, 1911. godine, posvećenje proleća, koji je u stvari ruski etnobalet, ali paganski, za njega Rerih radi scenografiju. I imate premijeru, i tako počinje posle moderna opera sa Stravinskim.
počinju neki tonovi bez veze, jeli, pošto zapad i ne treba da ima pravu harmoničnu muziku, nego disharmoničnu, brate, i treba da se preko disharmonije na zapad ubaci ideja slobode, umetnost koja će da razori mozak zapada, to se desilo. To je sve Rerih uradio, tim parama koje je dobio car. I to je krenuo. Sve on ih plaćao, čovječ, direktno. Tako da je on u stvari jedan od glavnih ljudi koji je promovisao tu ideju. E sad, onda je na kraju Zapad, da bi očuvao demokratiju kontra Rusa i kontra socijalističkog realizma koji je izmislio Stalin. Jer Stalin, Lunačarski i naš ovaj Bihaljimerin, oni su bili, Oto Bihaljimerin i Lunačarski je bio ovaj ministar kulture, koji je rekao, kaže, umetnici su inženjeri ljudskih duša. A, to je to. A šta znači inženjer? A to je šta znači izvorno? Izvorno šta znači inženjer? Čovek koji misli, čovek koji istražira, čovek koji nešto misli. Ne, a kod nas se to pretvorilo u nešto inženjer, znači ima šemu i sad izgradi nešto. E, inženjer je kreativna, taj pojam u stvari ima konotaciju kreativnosti. I oni su smislili, kao mi ćemo sada socijalistički realizam, koji se posle preuzeo u nacizmu, preuzeo ga i Mussolini, tako da on ima ceo jedan kvart u Rimu, čist socijalistički, koji je, ove, i na primer, na filmu to je Leni Riefenstahl, jedan ona, ne ovaj Der Wille zur Macht, ne Volja za moć, da je ona veliča Hitlera, ona je fantastično, krovovi Berlina idu, tišina, a onda ide avion, naš Hitler se spušta sa neba, iz njega izlazi spasilac Nemačke. A ovamo, ovaj, Mussolini, on je imao one fašistoidne u stvari figure. Poslednji izdanak te umetnosti je bio u kulturnoj revoluciji, kineskoj kulturnoj revoluciji, gde ste imali one isto tako figure urađene socrealistički radnika koji, ne znam, kopaju nešto, rade, voze neke traktore i šta ja znam. I to je kraj te priče. Jer su Rusi dva puta u stvari reprogramirali Kinu. Prvo marksističkom revolucijom i posle kulturnom revolucijom i na kraju sklonili granicu između Kine i Rusije. 4 km otvorena granica, to je jedna država. Sada, pa je u stvari, Kina je praktično poluga, strateško-ekonomska poluga Rusije u ovom trenutku. To zna Blinken, jadan, to su mu rekli ovi Rusi u Pentagonu i rekli, idi tamo, kaže sad, jer neće ovi da razgovaraju u Kremlju, oni imaju viši stil ideja, nego idi tamo, vidi šta možda uradiš na operativnom nivou. Kina je u stvari operativni nivo ruske geostrategije. I to ljudi sve ništa ne vide. A ovo su sve javni podaci što ja pričam. Samo treba sintezu napraviti pravu i imati pravi logički ključ za povezivanje podataka i onda imate predikciju, jer se istorija ponavlja, kao i u nauci što ponavlja te eksperimente. To mogu samo šarlatani. Samo šarlatani, jer to su slobodni ljudi. Ovi drugi koji nisu šarlatani, to su ili VK majstori, ili su rudari, ili su šoferi, neko ime neku struku, da kažem i lekari. Znaš kako se nekad govorilo o lekari? Govorilo se pre drugog svetskog rata, kaže, glup kao lekar. Zamisli to. To je bilo bez šale. Da, ne znam zašto. Ko zna, zato oni kažu, boli me pre holizma u medicini. To je važno. Ti kažeš, boli me noga, no samo leči nogu, ništa ga drugo ne zanima. Ja mislim, imali su, da kažem, fah idiotiju, specijalizaciju pretera. Sada to nije tako. Sada mi lečimo prvo duh, pa onda dušu, pa telo ako stignem, da izlečimo. O lečenju ćemo i sledeći put. Ovaj. Šta je, ajde, kako da zaključimo ovu priču o tome što oni misle da vas vređaju kad kažu da ste šarlatan? Pa ja bih ovaj, opet citirao Teslu, on kaže da je glupost, stupidity, da je to glavna frikciona sila u razvoju svesti i u evoluciji čovečanstva, pa bih ja rekao da se manu te frikcione sile i da priđu svesti i svetlosti najšireg spektra, a to je Teslijanska kraljevina Srbija i Teslijanska svetska civilizacija sa naučnom duhovnošću kao novim tipom religioznosti za planetarno
čovečanstvo, ujedinjene ljudske vrste sa kosmosom i potpuno harmonično u odnosu na prirodne zakone. Hvala. Super, profesore, hvala. I Srbima jedino, oni bi samo upravno da biraju kralja, to baš ne ide tako. Znate kako, bez kralja ne valja. Ne valja bez kralja. Dobro, hvala profesore, ove nedelje je bilo jako uzbudljivo. A da, pa radimo, čoveče. Vidjet ćete, jednog trenutka ćemo govoriti o kraljevini koja je već ostvarena. Pa to je, ovi naši ništa ne kapiraju, pa to je dogovor Rusa i Engleza da se ovde napravi kraljevina, znači odseca se Kosovo, srpski kralj, zatim sve se vraća na 903. odnosno 878. i konačno možda se razgovara o nekoj Srbiji. O tom, ili da se očuva Srbija, ili da se to rastavi u atome, pa gotovo. To je u stvari, i ovi naši ne znam, vidim da to ne shvataju, ni političari, ni istoričari, niko o tome ne govori ozbiljno, a to je tako jasno da će to da se desi. Znači, na delu je atomizacija Srbije, profesor. To je trenutno, pa nema, znači dva čoveka ne misle isto. Pa mislim, ovi iz opozicije, to su najsmešniji, stoje jedan do drugog i pričaju potpuno različno. Neverovatno, a kao zajedno su. Znači, nema programa nikakvog, nema svesti. Pa znaš kako, oni se svađaju ko na pici. A ti si meni, nemoj na moju tezgu, što si stavio tvoje jabuke, no tamo drži, imaš ti tvoju tezgu. Eto, tako razgovaraju u skupštini. Razumeš, ne može to. Prema tome, moraju strane službe da nas urede. To je moj zaključak. Nećemo mi moći, očigledno. Ne postoji nikakva snaga u Srbiji sa minimumom pameti, razuma, ajde, ne mora ni pameti, mudrost da ne pominje, nego razuma koja bi bila u stanju da artikuliše običan život na geostrateški prihvatljiv način za sve, velike sile za svet, ili za naše susede. Mi nemamo takvu mogućnost, znači uredit će nas dogovorno. Rusi, Englezi, Amerikanci će se složiti, šta je briga. Znači, Eva je uzela jabuku sa srpske tezge. To je to. Neki kažu paradajz, ali ima raznih mišljenja. Paradajz, čoder momci. Da. Pa ne, paradajz, jeli. Paradizo, najedna, to je paradajz, pa imamo mi reč za to. Ne, to jabuka, to su izmislili ovi, što ne znaju dobro jezik. Hvala profesore. Sve najbolje.